Ja sam Pavle Vitanov, imam 51 godine, dolazam iz Strumice, Makedonije. Ako su reakcije žirija takve kako što su bili, meni je srce puno, mislim da je super prošlo. Dobro sam izveo tu legendarnu makedonsku pesmu. Prezadovoljan sam samo od sebe. Sad da ne izgleda to previše egoistično, ali mislim da je bilo super. Žiri isto je muzički potkovan. Kad su oni bili zadovoljni, da i ona neće imati primedbe na to. Bio sam u Zvezdama Granda. Da, bio sam 2014. i 15. Ali kao za primjer, tad sam imao 43 godine. I baš Vojo u najavi kaže, Pavle Vitanov nije baš mlađan za takmičenje, a rešio da se oproba. I meni je bilo zadovoljstvo kad sam prošao bar jedan kruk. Da, 43 godina prošao sam i to je bilo super. To iskustvo me je nateralo i velika gledanost ove emisije u Makedoniji i širom sveta me je nateralo da se prijavim. Ova emisija je mnogo gledana. Zbog čega? Zbog pozitive što ima u emisiji. Nema loših reći, sve je to pozitivna emocija. Ljudi uživaju da je gledaju i baš zbog toga sam se i ja prijavio. Pogrovi visoki, samke iz ovoga, ako zgrešam neka izgora. Ono što je posebno zanimljivo u vašoj biografiji koju ste naveli ovdje jeste da ste vi i vaša supruga rođeni isti dan, da. A da su vam deca također rođene isti dan. Tako je to moguće? Tako se to pogodilo, znači, kad smo bili mladi i ono, ja te horoskope mnogo ne gledam, ali šta se u horoskopu, ovan, e, ko je data, 12.4. ne moguće, kaže kako, pa ja sam, hajde gledamo, i to nas se privuklo još više. I deca su po nekoj slučajnosti rodili na istu datu. Znači, slučajno je potpuno da i to je, visa, to je od ekonomska gledna točka mnogo dobro, 4 rođendana, 2 torte. To što kažem, to je jako... Ja kroz pandemiju sam napravio svoj projekat na svoju stranicu Facebook. Pokrenuo sam, kad smo bili svi zatvoreni, ja sam svirao kao nešto, a što ne bi moglo. I pisao mi ljude koji pesmu hoće. I došao sam do 46.000 koji me slijede na pratilaca. Da. Bože zdravlja, čovjek treba sve da proba što misli da može da radi. Pa jedan je život, zašto ne bi probao?